Ikonostasa, govorim mi podatak koliko je Ikonostas koštao kad je bio pravljen. U pitanju je bilo, čini mi se negde tamo, kaže podatak, oko 7 kg zlata u dukatima. Možete zamisliti kakva je to vrednost bila novca u to vreme da se takvi majstori angažuju da bi taj Ikonostas izgledao ovako kako izgleda. Kao što kaže otac Miljan, to je bilo jako, jako je u lošem stanju bio Ikonostas. Jako puno preslika, jako puno, kako da kažem, premaza. Mi smo čak negde izbrojali tamo u muzeju skoro 11 slojeva koje kakvih farbi i bronzi koji su se nalazili na Ikonostasu. Tako da je sam čin konzervacije bio vrlo kompleksan, težak i trebalo je doći do tog originala. Tako da ovo što vidite sad, ovu zonu koju smo očistili, u stvari to je bukvalno original Ono što mene najviše impresionira u cijeloj priči je dubrezna konstrukcija koja je vrhunska. To su radili majstori iz Samokova. Kvalitet je neverovatan. To je kalirani, duboki reljef, skoro trodimenzionalan. Prosto ja u svojoj karijeri nisam vidio nijedan ovako lep rad dubrezni. I pravo nam je uživanje, pravo da vam kažem, da radim restauraciju ovog Ikonostasa. Samo da vas pitam, koliko će to da traje? Pazite, konzervacija je vrlo onako jedan složen proces i nikako ne možemo da odredimo neku pravu, kako da kažem, jedno vreme trajanja konzervatorskih radova, ali otprilike neka naša procena oko 3 godine će trajati konzervatorski radovi, zato što je vrlo, vrlo oštećen, pogotovo ova leva strana Ikonostasa koja je gorela, pretrpela je veliko oštećenje, znači postoje kompletni nedostaci koji bi trebali da se urade, dubrezni elementi koji moraju novi da se naprave, ikone su na tom mjestu i gorele, i faktički bojeni sloj ne postoji, tako da to ćemo da, tu je veliko iskušenje. Također i prva zona je vrlo, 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 kako da kažem, oštećena. Ljudi su imali pristup prvoj zoni, te ikone su često onako trvene, bojeni sloji su jako istanjeni, biće jako puno rekonstrukcije i veliki, veliki, kako da kažem, onako, konzervatorski problem, veliki. Rešit ćete to. Ja se nadam.